Jelena Karleuša dočekala je pravoslavnu novu godinu na Koponiku, gde nam je otkrila sve aktuelnosti iz svog života, nakon čega je misteriozno nestala. Jelena Karleuša je u poslednje vreme odsutna iz javnosti, ali nama se posrećilo kada smo je sreli na Koponiku. Ja stvarno imam otpor od medija u poslednje vreme, zato što to je kao kada se siluje neko godinama, a onda trebate da vodite ljubav sa njim. Nismo vodili ljubav sa njom, ali zato je ona sa mnogo ljubavi pripremala repertoar i odevnu kombinaciju koju je obukla za doček pravoslavne nove godine. Čime sam se rukovodila? Pa nekim instinktom da će se to svideti publici i mojim, nadam se, dobrim ukusom. Mislim, režaste čarape, halteri, brushalteri, to publika voli. Pitali smo je i da li je na Koponik došla samo zbog posla ili je poželjela i da ode na skijanje. Znate da, jer vi znate da ja ne dajem intervjue do novog singla. Ali ste tako slatki, ljubazni, a ovo je nova godina, pravoslavna, kažem. A da li privatno voli provode u klubovima sa intimnom atmosferom? Ja ne izlazim uopšte. To je ta borbena ekipa. Nakon susreta sa ekipom ekskluziva, Karleuša je u pratnji majke divne i svog tima krenula u nepoznatom pravcu,